Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve korefilom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast, a evo mog remek dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć Brennera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepo. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da, spremite mi, molim vas, pastu, jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete, ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim, daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjem. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna. Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa.
žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavne višle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklagijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mleko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu. Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam.
Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto? Je li to menta? Fuj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. To, hvala svima. Da, pitam se šta će sada biti? Sve je vrlo jednostavno. Pokazat ću vam nagradu. Ovaj put to je ova slatka maca. Zatim vam dajem vreme da nacrtate ovu nagradu. Onaj ko najbolje nacrta dobit će ovu nagradu. Možete da krenete. Čudno, a gde su boje? A, shvatam. Verovatno moramo crtati ovim slatkim gelom. Mislim da će uspeti. Da, vidimo to. Kažeš da je to gel? Pitam se, da li je ukusan? Jao, tako kiselo. Ali sviđa mi se. Jao, Mari sigurno neće pobediti. Ja sam u životu nacrtala puno mačaka. Sigurna sam da ću pobediti. Ajoj, reći ja mogu da napišem. Rano se smeješ. Oho, kako si to uradila? Nemoj da buljiš u moj crtež. Deco, nemate više vremena. Sad ću izabrati pobednika. Evo moje mačke. Andy, imaš sladak crtež, ali malo je neuredan. Marie, jesi li pojela sav gel? Ti sigurno nećeš dobiti mače. Nema šance. Mija, ti si me obradovala. Nacrtala si odličnu mačku. Dakle, u ovoj rundi ti dobiješ nagradu. Čestitam. Wow, super! Dobila sam novog prijatelja. Da, stvarno je sladak. A šta će nam žvake? Uz pomoć njih morate da nacrtate portret ove lutke. Uzgretova lutka nije obična. Veoma je ukusna. Da, to je velika torta. Požurite, nemate mnogo vremena. Još nikad nisam crtala žvakama, ali mislim da to nije teško. Potrebno je samo prožvakati komad, a zatim ga zalepiti na papir. Ovako. Da, odlično mi ide. Zanimljiv način. Nadam se da će ispasti cool. Da vidimo da li ću ja uspeti. Ne, nećeš. Oho, vidi. Šta to mi je radi? Radim sve da bih dobila ovu ukusnu tortu. Nadam se da će moja tehnika uspeti. Bitno je sve raditi polako i pažljivo. Da, to nije baš lako. Jao. Prokletstvo. Isprljala sam naočare. Fuj, odvratno. Baš si smotana. Deco, stop. Vaše vreme je isteklo. Pokažite svoje crteže. Mija, očekivao sam više od tebe. To je loše. Marie, a ti si dala sve od sebe. To se vidi. Bravo. Andy, niko od tebe nije loše, ali nisi stigao, Marie. Čestitamo, Marie. Ona postaje vlasnik ove velike torte. Super. Taman sam ogladnila. Baš je ukusna. Konačno crtamo ne hranom. U ovoj rundi vaša nagrada je ovaj kofer sa šminkom. Ozbiljno?
Užas. Požurite, imate samo minut. Izgleda da ću ja morati da se borim za taj devojački kofer. Pa dobro, barem ću da vežbam crtanje. I onako ću ga ja dobiti, džabe se trudiš. To ćemo još vidjeti. Ja ću nacrtati tako lep kofer da će voditelj biti oduševljen. Jel tako? Imam bolju ideju. Što bih crtala ovu kozmetiku kad postoje brži i zanimljiviji način? Treba samo narandati kredu na papir. Pogledajte, ovo već izgleda lepo. Ali ostao je još jedan korak. Treba ispeglati crtež kroz foliju. Zato će mi trebati obična pegla. Šta ćeš sad reći, Mija, a? Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? I ja sam smislila nešto zanimljivo. Rastvorit ću kredu u vrućoj vodi. Ali pre toga ga treba izgnječiti rukama. To je to. Posle toga ću sve dobro izmešati. I dobit ću boju koju mogu da crtam uz pomoć obične četkice. Mari, jesi videla? Baš originalno, svaka čast. Kakav je to miris? O ne, Mija, odvratila si me. Sve mi je izgorelo zbog tebe. Tako ti treba. Jo. O ne, kod mene je sve mokro. Deco, vreme isteklo. Podignite svoje crteže. Mari, kakva je to crna mrlja? To ne valja. Mija, i ti si me razočarala. To je užasno. Opa, Andy, svaka čast. Imaš mnogo lep crtež. Čestitam, ti dobiješ ovu šminku. To je sjajno, ali šta da radim sa njom? A možeš dati meni, na primjer? Ili meni? Molim te. Imam bolju ideju. Devojke, priđite mi bliže, našminkat ću vas. Nećete prepoznati sebe u ogledalu. To je to, mislim da imam talenat. Kakav užas. Daj ja da vidim. O ne, tako si mogao da nam uradiš to? O, meni se sviđa. Vreme za posljednju rundu. Ovaj put neko od vas će dobiti novi iPhone. Šta? iPhone? To je super. Krenite da crtate. Hajde. Moram shvatiti kako se ova stvar koristi. Očigledno samo treba grebati crtež. Da, dobro mi ide. O ne, moje pero se slomilo. Šta da radim sad? Tačno, umjesto pera ću koristiti nešto zanimljivije. Naprimjer, novčić. Ostaje samo da ga nađem u džepu punom smeća. O, našao sam. Sad ću 100% pobediti. Šta pričaš to? To ćemo još vidjeti. I ja ću napraviti najbolji crtež. Pa ne, neću nikome od vas dozvoliti da pobedi. Nijedan od vaših crteža se ne može uporediti sa mojim budućim remek delom. Deco, vreme se bliži kraju. Pokažite šta ste izgrebali. Jo, kod mene nije baš lepo ispalo. Ali imam jednu ideju. Andy, vidi tamo leti NLO. What? Kako si naivan? Gde? Tamo nema ništa. Pa, podignite crteže, hajde. Uh-oh. Mija, to ne valja. Očekivao sam više od tebe. Mari, kod tebe je baš lepo ispalo. Andy, ni ti nisi loš, ali Mari je bolja. Oh no! What? Što? To nije fair. Kod nje je moj crtež. Mari, ti dobiješ novi iPhone. Čestitam. Da, oduvek sam htjela takav.
Pravit ću najlepše slike. Čekajte, zašto tako čudno izgleda? What? Prokletstvo, to nije pravi telefon. Tako ti treba. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će tog sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nicole ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? Ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. A bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačno jede i ja bih probala to. Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. Kako brzo nestalo. Šteta. Lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. Šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. A koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Yes. Pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nicole. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nicole, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nicole, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da sve sama. Da, kako ukusno. Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Jesam li postala klov? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu je igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. A Nicole je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. Tako oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspela sam. Ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? Ne! Torta u lice. To je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti. Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, ne. Razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. Za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nicole. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug
Nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao, čao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, što si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho. A ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda. Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super. Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nikol jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nikol početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari, znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Ha, poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam. Napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Ha, eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. Blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nikol. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom kija. Jao, Nikol, to je već previše. Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zaletila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nikol, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nikol počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Što je to bilo? Izgoreo mi jezik. Pomoći ću, Nikol. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nikol. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima i jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. O ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti.
Ne želim dugo da se mučim. O ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. A šta da radim? Ideja? Poliću vodom? Da, to mora pomoći. Eto ti! Da, kako prija. Monika, baš ti hvala. Žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. O ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. O ne, koliki džips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar. Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. Sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. Podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Ajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo mnogo bolje. Hvala, Britney. Jo, ribica mi ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno. Šta želi mala? Ćao svima, ja hoću pomfrit. Hoćete mi ga spremiti? Odlično, čekam vaše varijante. Naravno, to mi je omiljeno jelo. Uvek naručujem pomfrit u Meku. Ja već imam zaleđeni pomfrit. Ups, izvini, bako. Sad ću sve skinuti. Tako bolje. Jao, Roxy, moraš da paziš. Razumem, bako. Dakle, gde sam stala? Tačno, treba mi tiganj. Moj poslednji susret sa tiganjem nije bio uspešan. Morala sam da renoviram kuhinju. Tačno, mogu da spremim pomfrit u tosteru. Tako će sigurno biti bezbednije. Da, ostalo je malo sačekati. Jao, šta sve ova devojčica neće izmisliti. Okej, moram očistiti krompir. Prvo ću skinuti ljusku. Savršeno. A sad mi treba specijalni uređaj. Gledajte kako se to radi. Odlično. Stavit ću nekoliko komada zajedno i saviti ih u rolnu. A sad ću nabosti rolne na štapić. Gotovo. Ostalo to ispržiti u vrućem ulju. To će biti jako dobro, verujte mi. Čekamo da krompirići postanu zlatni. O, da. Odlično mi ide. Ej, gde ste odneli mu uređaj? Vratite! Šefe, je li vam žao rende za baku? Dajte, nemojte biti cicija. Tako je, hvala. A sad ću narendati pomfrit. Odlično. Dodat ću malo brašna, jedno jaje i promešati sve. Trebalo bi da ispadne testo od krompira. Odlično mi ide. A sad mi treba kalup. Uzet ću kalup u obliku srca, jer je sva bakina hrana napravljena s ljubavlju. Dakle, stavljam svoje testo u kalup i pravim nekoliko takvih srca. Sklanjam kalup i šaljem to u rernu. Roxy, gori ti pomfrit. Jo, da, upravo si. Treba brže izvaditi to. O, ne. Krompir je izgoreo. Prokletstvo. Šta da smislim? Tačno. Koristit ću hleb. Nekoliko pačeta će biti dovoljno. Sad ću lepo iseći ovaj hleb. Odlično mi ide. Da, super. A sad ću to sve staviti u pakovanje. Odlično. Nadam se da Chloe neće primetiti razliku. Tačno. Dodat ću još i sos. Imam sirup od jagoda. Mnogo je ukusan. Preliću svoj hleb sa njim. Tako je. A zatim ću dodati bombona njorc. Ekstra. Bako, vidiš šta sam napravila? Roxy, svaka ti čast. Moje jelo je također spremno. Stavit ću sve na tanjir. I nacrtati srce kečapom. Da, savršeno. Divno. Hej,
Uzeli ste moj kečap, dajte mi. Ne, to je osveta za rende. Preliču kečapom svoj pomfrit. Gotovo. Chloe, možeš da probaš. Prijatno. Wow, koliko pomfrita. Želim da počnem od ovih slatkih srca. Sad ću da probam jedno. Nije nešto. Hoću da probam sada ovo jelo. Izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? Kako hrskavo, kao čips. Super! Sviđa mi se. A šta je ovdje? Šta? Pomfrit iz meka? Ne, pa to nije čak ni pomfrit. To je hleb sa sirupom i bombonama. Ukusno, sviđa mi se. Roxy, pobedila si. Svaka čast. Da, prva pobjeda je moja. Bako, podržavala si me. A sada želim koktel. Hoćete mi ga spremiti? Sigurna sam da ćete uspjeti. Dobro, Roxy, hoćeš da ti pokažem trik? Vidi. Sad ću ovu korpu sa voćem pretvoriti u isečeno voće. Kako je to moguće? Baka mađioničar. A sada uzimam sprej za hlađenje. Tako je. Nisam tamo pritisla. Moje naočare se smrzle. Ne vidim ništa. Šefe, jeste ovdje? Prestanite, bako, jau. Ili je to Roxy? Ups, šefe, izvinite. Nemojte više to da radite. Da, sad će sve biti u redu. Pritiskam. Eto, voće je smrznuto. Sada uzimam čašu. Zatim ću narendati voće. Kad je voće smrznuto, odlično se trlja. Odlično mi ide. To je to. Sada treba dodati malo vode. Da, napravila sam pravi voćni led. Chloe će se sigurno dopasti. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja imam nevjerovatnu ideju. Dakle, treba mi šejker. Sipat ću žvaku iz aparata u njega. Tako je. Šta? Žvake? Ali kako ćete napraviti koktel od toga? Probat ću. Kako tvrda. Čak mi je ispala vilica. To se ne može jesti. Vratit ću vilicu. Je li sad dobro? Valjda je sve na mestu. To je najsmešniji što sam ikad video. Dobro, žvaka nije jedini sastojak. Treba dodati još puno sirupa sa ukusom kupina. Tako je. I što više srebrnog praha. Hoću da mi koktel sjaji. A sad ću dodati led i sipati vodu. Da, tako je. Ostalo je sve promešati. To treba raditi aktivno. Tako je. Da, miris je super. Sipat ću koktel u aparat. I ostalo ga je ukrasiti kišobranom i slamkom. Eto, moj prelep koktel je spreman. Može da se pije. Wow, bravo, šefe. Dakle, ja ću sipati žele bombone u blender i dodati Sprite. Može malo više. Da, tako je. A sada uključujem blender. Zaboravila sam da poklopac. Ali nema veze, to će svakako biti ukusno. Našla sam čašu u obliku mede. Sipat ću koktel u nju i staviti slamku. Jao, to izgleda preslatko. Oduševljena sam. Chloe, probaj brže. Prijetno, sestro. Sve izgleda tako zanimljivo. Hoću da probam ovaj koktel u slatkoj čašici. Jako ukusno. A sada šareni koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, super! Stavljam like, sviđa mi se svaki ukus. A šta je ovdje? Koliko koktela? Jedva čekam da probam. To je prelepo. Ali ne znam koga izabrati. Dobro, svi ste pobedili, čestitam.
O, kako lepo. Hvala. Ćao, evo moje karte. Odlično, malena, možeš da prođeš u salu. Mada, stani. Daj mi svoju igračku. Moram da je proverim. Ima li nešto unutra? Osjećam miris slatkiša. Da vidimo. Da. Pored majka nijedna bombona neće proći. Pogledaj ovdje. I nemoj da plačeš. Trebalo je ranije da misliš kad si donosila slatkiše. Izvoli. Hajde, ide odavde. Zdravo, vaša karta. Da, naravno, jao, gde? Da, hvala. Čekajte. Možete li da se okrenete? Samo da ne pronađe slatkiše, jao. Da vidim šta imaš u rancu. Šta, rukavica? Jeste vi bokserka? Da, hoćeš da proveriš? Ne, možete da prođete, gospođice. Oj, još mi preti. Zdravo, evo moje karte. Čika čuvaru, hoćete li me pustiti? Naravno, ali prvo da istresem sve slatkiše iz ove igračke. O ne, moja Minnie Mouse, prestanite. Shvatio sam gde si sakrila slatkiše. Sad ću izvaditi sve odavde. Moja jadna igračka. Jao, izvini mala. Ovdje stvarno ništa nije bilo. Sad ću sve da popravim. Eto, gotovo. Izvoli. Šta ste joj uradili? To je bila moja omiljena igračka. Šta da radim tačno? Ne plači, uzmi čips. Hajde, prođi. Hvala. Prevarila sam ga. Samo nemojte mu reći. Sve mirno, bože moj. Drži kartu. Šta vam je to u rukama? Kola? Jao, ne, sad tim vas sigurno neću pustiti. Zar je nemoguće zapamtiti da se u bioskop ne može ući sa hranom i slatkišima? Ja nemam slatkiše. To on govori o meni. Okej, daću mu kolu. A sva pažnja na mene. Šta želite, starice? A zar vas nisu učili da puštate stare ljude? Sklonite se. Baka ide sa pitom. Ovako je mnogo bolje. Pusti me da prođem, dečko. Bako se ovim ne smete unutra. Šta kažeš? Onda? Eto ti. Izvoli. Jao. Skloni se, mali. Ovo je napad na obezbeđenje. Fuj, odvratno. To su moje srećne gaće. Nemojte da mi se smijete. Hajmo brže unutra. Da, a ovo ću poneti sa sobom. Pita uz film, šta može biti bolje? Slažem se, to je preukusno. Da. Oduševljena sam, obožavam čips. Blago meni. Devojko, dajte mi čips. Sve ste prosuli. Hajde, skupljajte sad. Dobro. Došla mi ideja. Pustit ću ovdje svoje prijatelje bubašvabe. Tada će svi pobeći i ja ću moći da prođem u salu. Ajde, idite da šetate. Eto, sve sam pokupila. Halo, čuvaru, slušajte, imate bubašvabe ovdje. Ogromne su. Bubašvabe, kakav užas. Sklonite ih. Užasno se plašim insekata. Smirite se svi. Sad ću sve srediti. Imam specijalno sredstvo. A bitno je da ne dišete duboko. Ono je užasno otrovno. Hoćete me pustiti u salu? Tamo sigurno također ima bubašvaba. Odlično. Uspjela sam da prođem u salu. A još sam donela slatkiše sa sobom. Super. Sada mogu na miru da gledam film. Svaka mi čast. Kako sam pametna. Obožavam Doritos. Super. Dobro, što ova žena bila ovdje? Inače bismo potonuli u bubašvabama. Niko ne sme da vidi da ja jedem čipse. Dobar dan, mogu li dobiti vaše karte? Da li imate nešto sa sobom?
Slatkiše? Nemamo ništa. Odlično. Ali moram da vas proverim. Probušit ću vaše balone. Ups, bili su prazni. Oprostite. Prijatno gledanje. Evo naših karata. Pustite nas unutra što brže. Moja drugarica se osjeća baš loše. Mislim da će se od filma oporaviti. Kako mi je loše. Žao mi je, naravno možete proći. Mandy, uspele smo. Super, a mi smo u bioskopu. Hajde, vadi slatkiše. Naravno, uzmi slamku i meni jednu. Hajde da vam pokažemo kako smo prevarile čuvara. Ja sam imala Sprite, a Julie mi ga je uzela da bi ga sipala u infuzije. Kao da sam teško bolesna, ali to nije bila istina jer sam ja zdrava. Samo smo htjele da unesemo Sprite u bioskop i uspjele smo. Usput, zapratite naš kanal. Šta? Kako su one čudne, nisu normalne? Dobro, vreme da pojedemo naše čokoladice. O, da. Kako je dobro što smo ih doneli sa sobom. Ja obožavam čokoladu. Našao sam prekršioce. Hoćete li mi dati čokoladu? Hvala. Ups. Da, našao sam vas. Svaka dobija čekiće po glavi. Pobegle su, pa dobro. Film je super. Trenutak, sad ću naći karte. Evo ih. Izvolite. Odlično, ali sa čipsom ne smete. Morat ćete ga ostaviti. Ali zašto to nije fair? O, Britney, pogledaj tamo. Zdravo, devojke. Kako ste? O, Bože moj. To je MC Zak. Ne mogu da verujem, ja sam njegova obožavateljka. Polako, devojke, ja sam običan momak. Došao sam u bioskop. A možete li da nas slikate, molim vas? Super. Hej, hoću ja. Zdravo, Zak. Prođite brže. Sve za vas. Ja imam pune džepove slatkiša. O, došla mi ideja. Gledajte, stavit ću sve svoje bombone ispod kačketa. Kao da je to moja kosa. Tako će me sigurno propustiti. A od čokoladnih novčića ću napraviti kulanac. Kao kod repera. A ovdje će biti slatki prstenovi. Sada mogu da idem. Hej, čoveče, ja sam cool rapper Pete. Hoćeš li me pustiti? Prvi put čujem za tebe. Hej, brate, ma daj. Još ćeš me čuti u svim klubovima. Ja imam kartu, gledaj. Daću ti autogram. Da možeš da se hvališ svim svojim prijateljima da si video Pita. Ma šta će mi to? Ja te ni ne znam, čudan si. Dobro, možeš da prođeš? Ovi reperi su ludi. Hej, stani, zaboravio si mikrofon. U stvari, dok traje film, mogu da peva malo, da. Uspeo sam da prođem sa slatkišima. Da. Britney, idemo kod njega. Hajde. Hej, devojke, gdje ćete? Zdravo, možemo li dobiti slatkiše? Naravno, nije mi žao. Hvala, to je jako ukusno. Da, Pete, ti si najbolji. Hoću i ja. O, to je zaista dobro. Nijedan huligan neće proći pored majka. Zdravo. Zdravo, evo moje karte. Čekajte, moram da vas proverim. Aha, da, sve čisto. Hajde, probudite se, možete da prođete. Šta je sa njom? Evo moje karte. Šta je to? Znao sam, to je cveće od slatkiša. Da, to je marshmallow. Marš odavde. Kako ste bezobrazni? A ovo ću uzeti. Mogu li ja da prođem? Evo moje karte. Moram da proverim vašu knjigu. Da, sa njom je sve u redu, odlično, možete da prođete u salu. Pametnica. Prijatno gledanje. Da, hvala. Odlično, uspela sam da prođem u salu sa slatkišima, a ovaj glupi čuvar ništa nije shvatio.
U mojoj knjizi je tajna zaliha sa čokoladicama, a na džemperu je keks. To je preukusno. Pogledajte kako sam to izvela. Uzela sam knjigu i isekla u njoj tajni prolaz. A zatim sam je napunila čokoladicama. Posle sam uzela keks i došla mi je ideja da zalepim ga na prslu. Eto, sve uspelo. A vama je ostalo samo da zapratite naš kanal. Hvala puno. A mi nastavljamo. What? Oh my! Kako dobar film. Hej, zdravo. Evo moje karte. Zdravo, odlično. Šta je ovo? Žvaka? Ne, sa tim sigurno ne smete ući. Ispljunite u kantu. Okej. Eto, jeste zadovoljni? Sada mogu da prođem. Thank you. Da, možete. Hvala. Ah. Zdravo, evo moje karte. Izvolite. Čekajte, prvo moram da vas proverim, a onda možete proći. Neočekivano. Ništa nisam našao. Možete da prođete. Prijatno gledanje. Volim takve gledalce. Ovo je moja karta. O, ko je to tamo? To je moj zli pas Riči. Ne treba ga uznemiravati. Hvala. Da, uspjela sam da prođem. Ne dirajte. Jeste poverovali? Ne plašite se. Unutra nije pas, već gomila slatkiša. I sad ću ih pojesti. Jako ukusno. Hej, Roxy, hoćeš dati meni malo? Naravno. Hej, ne može. Svi slatkiši su moji. Nikome neću dati. Slobodna kasa, slobodna kasa. Šta želi Kate? Već sam nacrtala pomfrit i hamburger. O, pa to je lako. Ja sam profesionalni kuvar iz McDonald'sa. Napravit ću savršeni hamburger i najhrskaviji krompirići. I uradit ću to veoma brzo. Prvo ću ispržiti pljeskavicu, zatim krompirići. Sada prebacujem ih u specijalno pakovanje iz meka. A hamburger stavljam u kraft papir, tako je. Ja sam završio. Kate, možeš probati. A šta? A jao? A moja vilica? A dođi ovamo. A vraćaj se usta. Odlično. A zubi su na mestu. Mogu početi da kuvam. Ja ću napraviti zdravu hranu. Treba mi jabuka. Izvadit ću iz nje svu sredinu. A zatim nožem iseći slovo M. Tako je. A vreme za šargarepu. Treba je lepo izrendati. Tako će šargarepa podsjećati na krompiriće. Ali bez ulja i soli. Ostaje da napravim hamburger. Napravit ću ga od jabuke, kivija, ananasa i jagoda. Eto, napravila sam ukusan i zdrav hamburger. O ne, Deni, šta radiš? Pogledajte šta sam našla, to je čokoladna fontana. Baš je lepa. Dakle, moram napraviti hamburger za svoju sestru. Koristit ću ovu krofnu. Prvo je treba umočiti u čokoladu. Tako je. A sada umačem lizalice. Zatim žele oko. I marshmallow. A još žele trake. O da, vreme da sastavim hamburger. Poređat ću sve slatkiše u čokoladi. A zatim treba sos od borovnice. I naravno bombone njorc. Obožavam ih. To je to. Moj hamburger je spreman. A ovo su moji slatki krompirići. To je super ideja. Kate, i moj jelo je spremno. A brzo sve probaj i izaberi pobednika. Wow, sve izgleda tako ukusno. A šta je ovo? Hamburger od jabuke i krompirića od šargarepe? A to još nisam probala. Dobro, sad ću. Još nikad nisam jela voćni hamburger. A ni zgodno jesti ga. A ni ukusni nešto. A kakvi su krompirići od šargarepe? Pa nisu nešto. O, a šta je ovo? Wow, koliko pomfrita i hamburgera. To je baš ono što sam htjela. Da vidimo. Ukus je ekstra. I krompirići su super. Nemoguće. Ovo je hamburger od mojih omiljenih slatkiša.
Wow! O, da! Ukus je ekstra! Oduševljena sam! Dakle, odlučila sam da je Wendy pobedila. Čestitam! Juhu! Pobjeda je moja! Presrećna sam! Kako je to moguće? A sada želim mlečni koktel. A možete li ga napraviti? Šta, ozbiljno? To je najlakše jelo u McDonald'su. Potrebna mi je samo čaša. Sad je stavljam pod ovaj aparat i punim čašu ukusnim grimas šejkom. To je mlečni koktel za rođendan grimasa. Pokrivam poklopcem i ubacujem slamku. Sve je spremno. Brzo, ukusno i jednostavno. Bako, a šta je kod vas? U takvom koktelu sigurno ima mnogo šećera. Ja ću napraviti zdrav koktel. U blender ću staviti brokoli, šargarepu i paradajz. Da, tako je. Ostalo je sve to sipati u čašu. O, a lepota. Ukrasit ću to brokolijem, ubaciti slamku i to je to. A kod mene će biti koktel od gaziranih pića. Odlučila sam da iskoristim sve ono što Kate jako voli. Prvo ću uzeti 7up. Super! Zatim ću dodati Skittles bombone i žele bombone. Zatim malo ukusnih žvaka i pastu od žvake. I također želim da stavim čokoladne kuglice Maltesers. Hajde, otvaraj se! O, uspelo je! Slatkog nikad nije dosta, zato ću dodati još i šećernu vunu. O, kako se lepo topi! A sada treba poprskati to sve ukusnim sprejom sa ukusom kaktusa. Odlično! Stavit ću slamčicu i to je to. Ju, to je gadno. Kate, završili smo. O, jedva čekam da probam. Ju, ovaj koktel miriše na povrće. A šta je ovo? Ovaj koktel izgleda strašno, ali probat ću ga. O ne, kako je ovo gadno! Svi ukusi slatkiša su se pomešali i postali su odvratni. Stavljam dislike. A šta je ovo? O, izgleda cool, probat ću. Ovaj koktel je veoma ukusan, sviđa mi se. Ima takav neobičan ukus. O, šta mi se dešava? O, mamice, otkud su mi ljubičaste dlake po telu? O ne, dlaka mi je upala u grlo. Fuj, ovaj koktel je veoma čudan. Okej, pobedila je baka. O, stvarno? Drago mi je. A volim te, dušo. Pažnja, već sam nacrtala crtež. Ovo je torta. Šta? Torta? Ne, ja ne znam da pravim torte. Nikada u životu nisam pravio torte u meku. Tog nema u mom jelovniku. Jao, šta da radim? Eto, izgubio sam. Nikada neću napraviti tortu. U stvari, čekajte. Mogu da vidim kako drugi kuvaju i da ponovim. A ja sam već sastavila tortu. Preostalo je da je namažem kremom. Moje torta će biti lepe plave boje. A sad mi trebaju jagode. Stavit ću je u centar. A oko nje ću staviti borovnicu i peruanske jagode. A okolo ću staviti kupine. To je to. Njam. Hej, skloni se od moje torte. O, je li ovo torta sa šlagom? Aha, obožavam šlag. A sad mi trebaju mini oreo keksiće. Samo ću ih sipati odozgo. Mislim da će mi 2 kutije kolača biti dovoljno. O da, ispalo je savršeno. O, znam šta da radim. Za početak mi je potreban krem. Koristit ću sladoled McFlurry. A umjesto kora ću koristiti lepinje. A sada sastavljam tortu. Lepinja, fil i tako nekoliko slojeva. Svaka mi čast. Ostaje samo da nacrtam neki lep uzorak odozgo i da napišem slovo M sirupom od jagode. Savršeno. A završili smo, draga. Wow, sve torte su tako lepe. Prvo ću probati ovu. Kako velika i lepa. Wow, i ukus je ekstra. Veoma mi se dopalo. A šta je ovdje? Ova torta je sa voćem. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Nije loše, ali ništa posebno. Oho, a šta je ovo? Torta od McDonald'sa?
Nikad nisam probala takvu. A od čega je fil? O, to podsjeća na McFlurry. Vrlo ukusno. Da probam pače. Wow, neverovatno. Ne mogu da se zaustavim. Ova torta je pobedila 100%. To je bila ekstra. Stvarno? Ne šališ se? O da, pobedio sam. Jao, kako velika čokoladna piletina. Divna je. Jedva čekam da je probam. Pa dobro, ni moja piletina nije loša. Miris je super. O da, to je mnogo ukusno. Topi se ustima. O, kora je tako hrskava. Ekstra. Jako mi se sviđa. Poješću sve do kraja. Eto, odlična piletina. To je bilo ekstra. A još i jako ljuto. A nije mi dobro. O ne. O, kakav užas. Moja piletina istopila se. Kako tužno. Zašto si to uradila? Nisam namerno. O, znate šta ću da uradim? Sipat ću čokoladu u lepu čašu. Napunit ću do krajeva. I dodati marshmallow. O da, sad imam lep čokoladni koktel. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. Da, znala sam. To je prelepo. Wow, nudle. Odlično. Od mene su čokoladne. Jedva čekam da probam. A šta je kod tebe? Kod mene su obične, ukusne nudle. Priznaj da sam ja imala mnogo više sreće. Pa dobro, šta sad? Uzet ću viljušku i namotat ću nudle na nju. Wow, tako su ukusne. U stvari, šta će mi viljuška kad imam ruke? Da, tako je zgodnije. Wow, to su divne čokoladne nudle. Nisam jela ništa bolje od ovog. Fuj, odvratno. Samo mi zavidiš. Super, a ja sam završila. Pa dobro, onda sad ja. O, nudle su tako vruće. Ješću polako da se ne opečem. O, ukusno, ali jako vruće. O da, sviđa mi se, ali treba ih malo ohladiti. Hajde, hajde. Umorila sam se da duvam. Da, može da se jede. Super, ali neću moći svaki put da duvam ovako. Treba nešto smisliti. O, imam ideju. Da, koristit ću ovaj mali ventilator. Jao, sve odletelo. Nema veze, uzet ću još. Pa šta je to? I još? Jao, ipak je to bila loša ideja. Oho! Izvini, nisam mislila da će tako ispasti. O, kakvo je to jaje? Ne razumem. O, gledaj, puca. Neverovatno. I izašlo je pile. Kako slatko. Izgleda da mu su se dopale nudle. O, kako slatko. Opa, ja imam čokoladnu tašnu. Čokolada je jako ukusna. A šta je kod tebe? Ja imam pravu tašnu. Pitam se, šta je unutra? Treba je otvoriti. Ali prvo ću ja probati svoju tašnu. O, unutra ima nešto. Sad ćemo da vidimo. O, čokolada je super. Baš mi se sviđa. Opa, a unutra su rumenilo, puder, šljokice, četkice, karmin i senke.
I sva ta šminka je napravljena od čokolade, zamisli. Karmin je baš ukusan. A kakve su četkice rumenilo? Sad ću da probam. To je ekstra. Oduševljena sam. Moja tašna je stvarno divna. Nastavit ću da jedem svoju šminku. Da, planiram da pojedem sve to. Jo, to zaista izgleda super. A hoćeš dati meni malo, molim te? Naravno da ne. Jedi svoju tašnu. Pa, nema veze. Dobro, pogledat ću šta je kod mene. O, i ja imam šminku unutra. Samo što je moja šminka prava. Wow, tako je lepa. Sad ću se našminkati. I još malo. Sad usne. Rumenilo. I eto. Pogledajte kakva sam lepotica. Izgledam prelepo. Oho, tako si lepa. A da li možeš i mene da našminkaš, molim te? Naravno. Sad čekaj malo. Prvo sjaj. Da, malo ovdje. Bićeš mnogo lepa, ne brini. Eto, sad si prava princeza. Jel jesam? Sad ću se pogledati. Šta? Šta si uradila sa mnom? Zašto? Sad ću te prebiti. Stani. Stići ću te. Šta je to, luk? Samo luk? To nije dobro. Šta je kod mene? Isto luk, ali neobičan. Hajde da vidimo ko će biti prvi. O ne, izgubila sam. Hajde, prijetno. Jo, neću to da jedem. Fuj, luk je odvratan i mnogo gorak. Užas, to je još gore nego što sam mislila. Plače mi se od njega. Fuj, još i tako smrdi. Povratit ću. Gotovo, pojela sam to. O ne, loše mi je. Izvini. Fuj, kakav miris. Nepodnošljiv je. Izvini, nisam htjela. Hej, kako si, Miley? Šta da radim? Smislila sam. Moram postati doktor na kratko. Spremna sam. Još jednom. Hajde. Kako si? Sve u redu. A moj luk je ukusan. Ispada da je od čokolade sa bombonama unutra. O da, to je divno. Šta je? Daj meni malo, ipak sam te spasila. Dobro, izvoli. Hvala puno. Wow, to je zaista ukusno. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako, bit će urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne. Stani. Joj, kako prska. Vruće, u pomoć. Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispršiti. Eto, ništa teško. Pomfrit je spreman. Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit? Ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I naravno, ruzmarin.
Tako je. I još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će i još lepši. Okay. Ovo, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjelo. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To. Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. Come on! U redu. Znam najbolji recept. What? Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi sushi da ćete svi biti oduševljeni. What? Obične suši su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoj sushi. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško. Vidjet ćemo kakvi ćete odvratni suši napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni suši su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da suši tako odvratno izgledaju. Vreme je da umotam suši u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je iseći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, od kuvara suši izgledaju mnogo lepše. Bingo! Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila suši od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela suši od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo ih, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste. Bilo je očigledno. Oh, no! Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Okay. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oh, no! Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go!
Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću testo od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati 2 jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. What? Sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Ja to nisam uradio. Moja vafla je izgorela. Vruće. U redu, nema veze. Sakrit ću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorevim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoja vafla je izgorela. Neću da jedam. A šta je ovo? Uj, ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzi mi. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Okej. Biće urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promućkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka. A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači, čokoladicu Twix i naravno slomčicu. Jao, stigao je moj red da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno iseckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također umutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo.
Probat ću prvo ovu kafu. Lako, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. No. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Wow, kakva lepota. Kako će to biti ukusno? Što? Da, i sve ovo je za mene nevjerovatno. Da, sjajno. A ne, i tu se nije posrećilo. Jadan? Vama je smiješno, jel da? Šta je, jeste se uplašili? Ma dajte, opustite se. Sad ću probati svoju porciju. To je sjajno. Uvaljat ću lizalicu ovim kuglicama. To je sjajna kombinacija. A sad ću napraviti balon, gledajte. Bilo je zabavno, jel da? Ma ništa posebno. A momci, gledajte sad mene. Sa naočarima će biti zanimljivije. Dakle, probat ću. To je zaista ukusno. Da, poješću još i još. A sad će biti balon, gledajte. Da, to je prava veličina. Ups. Samo ne to. Balon je pukao i sad je sva žvaka na meni. Kako je to neprijatno. Fuj. Sklonit ću to. Zak, hajde, sad ti. Da, jedva čekam. Ej, šta je to? Sklonite ruke. Sam ću to sve pojesti. Dakle, počet ću. Društvo, bili ste u pravu, to je zaista jako ukusno. Obožavam žvaku. Žvaćem. Malo je teško za žvakanje. Ovo ću baciti. Ispustio sam. Ok, još jednom. Da. A sad ću baciti nekoliko žvaka. Pa dobro, nema veze. Imam još puno žvaka. Kako je to zabavno. Oduševljen sam. Nikad mi to neće dosaditi. Što? Zar sam već sve pojela? Ostala je posljednja. Dobro je. A sada mogu napraviti balon. Jeste vidjeli koliki je? Jao. Ups, izgleda da nešto nije u redu. O ne, šta smo mi krivi? Uj, to je jako odvratno. Baš mi je žao što sam dobila najmanju porciju. Šteta. Wow. Njum. Ej, skloni se od mene i moje porcije. To nije za tebe. Da vidimo šta je to. Obožavam čokoladu. Šta? Da, pogledajte. To ja zovem prava sreća. Šta je, Janice? Ne žuri, ja počinjem. Moja porcija je jako slatka, sad ću joj probati. To je divno, baš mi se sviđa. Što, zar sam već sve pojela? Ne, nisam. Na dnu je ostalo malo čokolade. Da, kako slatko. Šta je bilo za? Imaš brkovi. A ovako? Janice, žao mi da ti kažem to, ali sad je još gore. Jo, pa šta je to? Kako da sklonim to? Prestanite da se smete. Hajde, Zak, sad ti. Dobro, vrlo rado. Koristit ću štapiće. Obožavam čokoladne nudle. Čekajte, došla mi ideja. Šta ako dodam malo mlijeka? Da, to je odlična ideja. A preko ću sipati šlag. Ovako. Napravio sam čokoladni koktel, sad ću ga probati. Baš je ukusan. Popit ću sve do kraja. Ups. Da si vidio sebe, Zak, jako si smešan. Dosta, sada ja. Konačno ću probati svoje ogromno jelo. Jedva čekam. Divno. Ove čokoladne nudle su prelepe.
Samo štapićima je baš dugo. Rukama će biti mnogo zgodnije i brže. Da, tako je mnogo bolje. Mogu da jedem to do kraja života. To je jako ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Ostalo još. Jao, Nate, zašto to radiš? Ne brinite, sve je pod kontrolom. To je smešno. Šta je bilo? Ruke sam oslobodio. Kako lepe nudle. Želim još. Jao, samo što ne mogu da dohvatim. Ljudi, treba mi pomoć. Jadan, dobro, ja ću ti pomoći. Eto, izvoli. Hvala ti, Janice. Ti si super. Jao, Nate, izgledaš odvratno. Što je to? Najkiseliji bombone na svetu? Oho, neverovatno. Jadan ja. Janice. O ne, samo ne to. Zašto sam baš sada morala da dobijem najveću porciju, to nije fair. Dobro, ne brinite, ja ću početi. Lako ću pojesti jednu bombonu i hvatam. Da. Kako je ovo kiselo? Da si vidio svoju facu, izgledaš presmešno. Jao, setio sam se gde sada mu red. Kako se plašim, mamice. Ne, bio si u pravu, to je mnogo kiselo. Prošlo je, idemo dalje. Čekajte, treba razmisliti. Ideja. Sipat ću sve bombone na sto, tako je. Da. A sad ću ih razbiti, kija. Eto tako. I još malo, i još. Odlično, uspeo sam. A sada mogu probati. To je i dalje kiselo, ali može da se jede. Nastavljam. Jao, to će dugo trajati. Hajde da se igramo. Jao, pa koliko više? Šta, je li završio? Nije još. Ne mogu više da čekam. Otvori usta i jedi. Žvači to. Janice, zašto mi to radiš? Ne, kako kiselo. Eto, pomogla sam drugu. To znači da je sada tvoj red. Jao, tačno. Dobro, poželite mi sreću. Jao, to je zaista kiselo. Utrnulo mi je lice. Dobro, poješću više bombona. Držim se. Moram uraditi to, ja sam jaka. Mogu ja to? Jadna Janice. Hajde, verujem u tebe. Da. Upravo ste, ja mogu sve. Uradit ću to. To su samo bombone. Još. Joj. Što? Gde je nestala Janice? Drugari, tu sam. I šta je to bilo? Nemam pojma. Ljuti čips Doritos. Da, ja imam veću porciju, ali ne najveću. Ne, idem ja kući, čao. Zak, da li si se stvarno uplašio čipsa? Ne, prestani da se smeješ, počni. Dobro. Ja imam samo jedan komad. Sad ću ga pojesti. Neće mi ništa biti. Ili hoće. Osjećam vatru. Dobro je, prošlo je. Uj, Nate, mogao si da se okreneš? Okej, sad je moj red. Jao, ja imam više komada. Nema veze, poješću to. Kako ljuto. I opet vatra. Jao, kad će to već prestati? Šta? Treba je ugasiti. Eto, drži se, sad ću ti pomoći. Da, kako prija. Baš ti hvala, Nate. Zak, sad ti. Ne. Jao, mamice. Kako da pojedem sve to? Okej, treba uraditi to što brže. Za sad je sve u redu. Ne, ipak nije. Joj, vatra. Drugari, mislim da se moramo sakriti. Šta? Zašto? Shvatam zašto Janice požuri. Ne!
Šta da vam smislim? Tačno. Hoću da spremite medeni žele. Lov, ja ću napraviti žele sa psećom hranom. Dragi, hoćeš se poigrati sa lopticom dok baka sprema? Odlično. Da vidimo šta je spremio Charlie. Ovo nisam probala. Kako gadno. Ne, ovo ću skloniti. Unapred sam spremila jestivi kosti. Stavit ću ih u kutiju od pseće hrane. Da, tako je. Opa, loptica se vratila. Charlie, stani. Hajde da počnemo da spremamo. Prvo ću uzeti flašu. A unutra ću sipati pseću hranu. Mislim jestivu pseću hranu. Hajde, Charlie, sipaj med. Važi. Sad ću uraditi to. Bravo, mali. Što više meda, slađe će biti. Bravo. Daj mi sad flašu. Dodat ću nešto ja. Stavit ću džem od maline. Sama sam ga skubala. Kakav miris. Jedne kašike će biti dovoljno. A sada zatvaram poklopac. Ostalo je zalediti. Jao, Charlie, to je opasno. Daj bolje ja da uradim to. Moraš staviti šal da se ne prehladiš. Ja ću staviti rukavice. Odlično, mogu početi. Eto. Žele se smrzlo. Šta ste spremili, bako? Quentin, odlazi da kuvaš. Baka mi je zaledila nos. Robopas, šta ti je? Analiziram podatke i učitavam savršen recept. Robopas, treba nam med. Oho, šta je s tobom? Počinjemo da spremamo, jel da? Treba mi flaša. Unutra ću sipati sav med. Oho, onda hajde da izaberemo punjenje. Mislim da ću moći da nađem nešto na tabletu. Mislim da je ovo baš ono što nam treba. Jel se slažeš? To je izvodljivo. Hoćeš žele sa kablovima? Ne. Hajde bolje da uzmemo žele bombone. Dobro, hajde. Okej. Stavit ću žele bombone u flašu. Tako je. Probat ću šta je spalo. Kako ukusno. Robopas, možeš li zalediti na žele, molim te? Naravno, imam funkciju smrzavanja. Odlično, prijatno, šefe. Opa, sve izgleda baš dobro. Ova flaša je sa slatkim koščicama od keksa. A šta je ovdje? Žele sa bombonama. To mora biti ukusno. Sad ću probati. To je baš ukusno. Baš mi se sviđa. Dobro, sad ću probati drugi žele. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, nije loše. Ovi kolači su mi se baš svidjeli. Dakle, baka i Charlie, čestitam vam na pobedi. Šta se dešava? Ne. Moja kuvarska kapa. Sad je rupa ovdje. Ups, Robopas, nemoj toliko brinuti. Pobedit ćemo drugi put. Neću to oprostiti. Bože, Quentin, pazi na svog robopsa. Već sam izabrao šta želim. Spremite mi koktel. Zanimljivo. Bože, Quentin, tvoj pas plaši mog Charlie. Robopas, doneo si toliko slatkiša. Hajde što pre da počnemo da spremamo. Tu ima sve potrebno za dobar koktel. Hajde da krenemo. Naravno, treba će mi Sprite. Sipat ću Sprite u čašu. A zatim ću dodati bombone Toxic Waste. Odlično. Dalje ide kiseli prah. Ovog puta moramo pobediti. Osim toga, treba dodati kiseli gel sa ukusom jabuka.
Poprskat ću sve kiselim sprem i gotovo. Quentin, hoćeš da probaš? Ne, hvala. Sipat ću naš kiseli koktel u čašu. Kakav užas. U ovom koktelu nema ništa zdravo. Sad ćemo Charlie i ja pokazati vam kako se sprema pravi koktel. Dobro, treba napraviti slatku bombu. Unutra ću staviti mini marshmallow i pokriti ga drugom polovinom čokolade lopte. Gotovo. Svaka čast ispalo odlično. Hajde sad da ukrasimo našu čokoladnu bombu. Napravit ću bombu u obliku pseće njuške. Samo pogledajte kako je to slatko. Jao, Charlie, gde ćeš? Šta je to? Krpa? Ali šta će nam? Charlie, nemoj trčati po stolu, šta si izmislio? Dobar dan, mister. Loš dan, vaš pas mi je pocepao pantalone. Jao, Bože, Charlie, zašto si to uradio? Izvinjavam se. Uzmite $100 na nove pantalone. Hvala. A ovo mleko je za vas. Izvolite. Hvala. Dakle, sad imamo mleko, Charlie. Sipat ću mleko u čaše. I može se probati. Kako kreativno. Želim da počnemo od ovih čokoladnih kuca. Preslatko. Dakle, stavit ću kuglu u mleko. Opa! Dobio sam toplu čokoladu sa marshmallowom. Sad ću probati. Baš ukusno. Dobro, a sad ću probati drugu kuglu. Oho, dobio sam roze koktel. A ovo je bela čokolada. Dobro, probat ću odmah 2 koktela. Wow, to je prelepo. Svaka vam čast. Dakle, vreme da probam drugi koktel. Izgleda baš neobično. Otvaram. Joj, kako kiselo. Ovaj koktel me napunio energijom. Hoću da plešem. Robopas, hajde da plešemo. Ne mogu da se zaustavim. To je mnogo ukusno. Ovaj koktel je pobedio. Čestitam. Šta? Ozbiljno? Cool. Dakle, ovaj put spremite mi. Da, želim sandvič. Super, koristit ću koščice. Jao, Charlie, opet ti. Nemoj, molim te. Baka će sve uraditi sama. Ja sam Charlie. Gaf, gaf. Obožavam koščice. Dakle, treba mi tost. Stavit ću salatu, šunku, paradajz i prženu slaninu. Sa prženim jajetom će biti odlično. I obavezno sir. A sada treba istopiti taj sir. Da. Odlično mi ide. Baka je najbolji kuvar. Kako divno. Sada pokrivam sendvič drugim tostom. Moj nevjerovatni sendvič je spreman. To je to. Šta radi šef? Moja knjiga recepata je baš dobra. Odlično, šef je zauzet svojom knjigom. A ja ću ukrasiti sendvič. Hoću da se odmah vidi čiji je to sendvič. Eto. Što? Baka se presvukla u kucu. A gde je Charlie? Možda mi se učinilo. Čekajte, izgleda da je to ipak Charlie. Okej, očigledno moram više odmarati. Moja knjiga je ipak genijalna. Charlie, za malo nas nisu otkrili. Quentine, a kako ide kod vas? Robopas, šta si to smislio? Pravim od hleba oblik koščica. Robopas, stavi ono što ću ti pokazati. Vidi, prvo stavi sir. Da, super, što više sira. A sada kobasicu, odlično. I hajde da dodamo krofne. Da, to će biti super. I keks sa čokoladom. Da, tako je, bravo.
Možda još i čokoladu. Da, ali prvo žvaku. Da, i salatu. Ha. Odlično. Ja ovo sve palo, ne brini, skupit ću sve. To je to. Šefe, možete da probate. Da vidimo. O, kako neobični sendviči. Želim da počnem od ovog velikog. Nikad nisam vidio takve. Izgleda mnogo dobro. Oho, kako čudne sastojke. Je li to žvaka? Ne, to neću jesti. Da vidimo šta su spremili baka i Charlie. O, to je baš ukusno. Ovaj sendvič me oduševio. Baka i Charlie su pobedili. Jao, pobjeda je naša. To, Quentin, ne brini, uzmi lizalicu. Sačekajte, je li to Doritos? To nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. A ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno! Kakva lepa barbika u fantastičnoj roze haljini. Super! Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow! I ja imam barbiku. Tako je lepa. Ima prelepu crnu haljinu. O, moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley! Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne! Moja lutka će stajati ovdje. Eto ti! Oho, šta se desilo? Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool! Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo! Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos? O, došla mi ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog Kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? A možeš i meni tako napraviti? Molim te. Ja, dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Oho, uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu s sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. O da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu. Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Oho, ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallovom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, a ja ću početi sa Oreo kolačima. Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno. A još imam crni M&M's. I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči. Želim da sva torta bude u očima od Oreo. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu poki štapićima. Obožavam ih. Imaju ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake.
One su također veoma ukusne. O, odlično! O, ostala mi je još jedna traka. Poješće. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Poprox. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića. Tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O, da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, ups, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu. To je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja. Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo. A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. A niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspela sam da prekrijem svu tortu bombonama. A Miley, sad ti. O, cool. Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu jednoroga od njih. O, baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi da. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile. Tina, mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi. Toliko slatkiša je ovdje. O, da, prelepo. Pravi užitak. O, sad ću i ja probati drugi sprat. Wow, upravo si. Drugi sprat je mnogo lepši. Neverovatno. O, tu je i nachos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu.
A sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatko posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je. Sve su pojeli. I sada imate tako velike stomake. I jako ste smešne. Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. Evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovo da. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo? Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako ovo radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovdje treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, a ja ću meriti. Tako je, uspjeli smo. O da, svaka nam čast. Evo stepnice do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Jao, tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. Meni zelena. Plava, crvena. Oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovdje treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O, da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O da, odlično mi ide. Hajde, valjak. Tako je, sad je sve ovdje zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno! Sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovdje? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovdje. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. Šta vidiš? Šta radi Britney? Oho, a Britney je ukrasila sobu. Moram i ja. Gde je moja kutija? Da vidimo. O, led traka. To mi treba. Odličan uzorak ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svetlo. Wow, kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Šta ja imam ovdje? O, sad, sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u ćošku će biti vreća za sedenje. Sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim.
I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Ej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš 3 nova prijatelja. Joj, tako si slatka, kornjačice mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto. Jesi li spremna? Onda gas do daske. Idemo. A sada nazad. Yes! Ćao, ptičice. Vidi, to je jabuka. Reci jabuka. Nećeš? A ovo je leptir. Hajde, reci leptir. Pa zašto ćutiš? Dobro. Ćao, ribice. Kako ti ukjasi? A mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Hej, gde si se sakrila? A, evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Nice. Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. A evo mog frižidera, hvala. What? O da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O da, koliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? A, pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti Kit Kat. Obožavam ga. Ćao, ćao. Jesi zaboravila da je to moja boja? Jao, da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jao. Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O, da, to je super ukusno. Obožavam Kit Kat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao, tačno, imam kutiju. Da vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? Hoću. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo 2 kontrolera. Jel tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej, Tina, vidiš šta imam? Super, zar ne? Jeste. Hajde, raširi ga.
A ja ću uključiti ekran i idemo. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde, bolje da se zamenimo. Hajde. Let's go! O da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok. O da, ti i ja smo bili rođeni za ples.